pokret koji ne mogu više nikad učiniti. To je proturanje noge kroz šipku velikog muškog bicikla i vožnje istog na dečiji, mukotrpni način. U vreme kad to spretno radim, dete sam i sve dimenzije sveta postoje u ispravnom stanju. Bicikl je veoma veliki za moje mršavo malo telo. Svet je veoma veliki. I život, da bome. Postoji prizor koji neću nikada više ugledati, ali mi negde u unutrašnjem vidu, u izmaglici sećanja, stoji bistar i jasan. To je prizor kad moj teča stavlja štipaljku na desnu nogavicu i seda na svoj točak. Tako ga je zvao. Ne bez ponosa i topline pamtim. I sad, kad nisam više mala, znam da je samo odnos onostranog i ovostranog ostao u ispravnom stanju. I znam da ne postoji kraj neke priče i prizora. I da između svetova postoje sigurni mostovi. Ljubav, da bome. Ljubav prema pisanju počinje od mesta za pisanje. Pre 2 godine iz Berlina su mi tražili da opišem prostor gde ja radim, gde ja pišem. I ja sam počela od ove male sobice, ova je sobica 3x3. Ovaj sam prostor prisvojila i tu pišem. Tu pišem onako na hartiji, olovkom, kako volim, kad pišem za decu. Jednog popodneva, jednog velikog petka, moja majka je prekinula farbanje jaja zato što je morala da dođe u ovu kuću i da mene rodi. Ja sam se rodila, znači, na jedan veliki petak, negde predveče, i kasnije taj dan je moja baba stalno pominjala kad me grdila, pošto sam ja bila jedno nesnosno dete. Ona je govorila da sam ja crveno slovo kad sam bila dobra, što je bilo vrlo retko, i da sam ja jedan antihrist. Ali priča mnogih Obrenovčana i moja priča, moj život je počeo ovde. Ovo je obična kuća, stara, jedna od retkih koja je preostala, da nije promenjena. Iz današnjeg ugla gledano, prosto ne mogu zamisliti kako je to moglo biti porodilište, ali cela moja generacija i mnogo njih kasnije su ovde ugledali svetlost dana. Ja sam nekad u nekim pokušajima, želela sam da je nacrtam. Delovala mi je jednostavno, nisam nikad uspela. A onda sam uspela da je nekako opišem i napišem kroz mnoge priče. Ta zgrada je ušla u te prostore stvaralaštva, prostore mog stvaralaštva i prostore života. Tako je meni sasvim slučajno palo na pamet da bi ja to nešto, da bi mogla da pišem. I ja sam to hrabro poslala u politiku, da sam ja u tom trenutku znala da u tu istu politiku stiže oko 200 priloga nedeljno i da oni iz tih 200 stvari biraju priču ili pesmu. Nisam sigurna da bih tako sigurno to poslala, ali sećam se kad sam ugledala tu svoju priču prvi put u politici, kako sam bila u šoku, kako sam bila obradovana, i ta radost od te prve priče jedine je bila mnogo veća nego kasnije, mnoge veće, objektivno veće i lepše stvari koje su se dogodile u tom stvaralaštvu nego ta prva radost. Otprilike, to je isto priča o početku. Čudo je počelo kad sam shvatila da umem nešto da napišem. Znači, od prve priče objavljene u politici. Od prvog susreta sa urednikom politike, tadašnjim Milenkom Matickim, koji je odmah rekao da nemam pojma sa zanatom, ali da vredi da ga izučim. Pa mi je uporno cepao priče i sad kad se setim tog vremena, kako je predamnom neke moje priče pobacao u kantu za đubre, a ja nisam ni trepnula, on je ispitivao moju izdržljivost. Sad shvatam da sam mu zahvalnija na onim pričama koje mi nije objavio, nego na ovim koje jeste. Zato što me na taj način učio zanatu za koji ja nisam znala ni da postoji. A postoji nevidljiv je i mogu ga naučiti oni koji su dovoljno zainteresovani. Znači, talenat je stvarno mala, mala jedna stvar, a sve ono drugo što se uči usput je mnogo značajnije. Melodija reči u rečenici. Svaka reč mora da nađe svoje mesto.
ali sam shvatila da svako ima stvarno taj autonomni lični prostor, kao što je bavljanje pisanjem sasvim lična, privatna stvar. I kad je ispečem neku priču, razmišljam, na primjer, 3-4 dana mi se mota po glavi. I onda mi jedna ključna rečenica krene u nekom banalnom poslu, na primjer, pranju sudova. Ja istog trenutka, da mi ne pobegne, to prekidam. Dotrčavam ovdje za ovaj sto, zapiši mi. I onda nastavim. Nastavim posao. Nekad su mi noću pobegle najbolje rečenice. I nisam se nikad više ulovila na tu štetu. Zato što padne mi na pamet neka divna rečenica i ja onako potpuno budna i svesna, a to se obično događa nešto posle ponoći, u zlo doba pomislim, ja ovo sigurno ne mogu zaboraviti jer tako je dobro. Ujutro kad se probudim, pojma nemam, znam da sam o nečem razmišljala, pojma nemam šta je to bilo. Da se to ne bi dogodilo, imam običaj da ustanem, da upalim baterijsku lampu ili lampu pored kreveta, da je zapišem i onda mirno spavam. Ovo je Sokolski dom, Obrenovački, novi, umiven, sređen i ovdje se sada održavaju pozorišne predstave i o venčanja. E, evo, ja sad tražim tu tačku. To nije tačka u prostoru, to je tačka u sećanju. Ovdje, recimo, ja stojim neke 64. i nas je tu stotinak dece. Stavili su nam pionirske marame i one kapice, tu su učiteljice ko stražari i gledaju nas da budemo mirni, da ravno stojimo i mi ravno stojimo. I ja se sećam, recimo, samo toga kako kažem ne, neću nikad lagati i kako me nervira olajsani pod, onaj mastan crni, a ja imam ovako neke bele cipelice i to mi prlja cipelice. Učiteljice su spremale priredbu, bile vrlo uzbuđene i ja ću vam sada predstaviti jednu koja izgleda isto kao što izgledala i tada, koja je zajedno sa mojom učiteljicom ulagala veliku veru i ljubav u nas i nadu. Ovo je učiteljica koja nas je terala da slušamo radio drame nedeljom. To pamti. Deca su maltene bila obavezna da ih slušaju. Naravno, slušali su i sa olovkom u ruci, kao što su i čitali sa olovkom u ruci, jer je bilo vrlo važno da zapišu ono što je vredno, da sačuvaju od zaborava neku lepu misao, neki lep opis. Veliki broj učitelja moje škole je pripremao odeljenske priredbe skoro mesečno u zavisnosti od praznika i roditelji su s ushićenjem pratili napredak dece. Oni su bili najzahvalnija publika. Mnoge priče sam napisala vraćajući se baš u ovaj prostor, ne u ovaj. Ovo što vidimo je sad sređeni Sokolski dom. Ja se vraćam u ovu salu. Ali tu je, kažem, taj olajsani pod, tu su neki prljavi zidovi, vratila, ove gimnastičke sprave. I tu je godina, recimo, 66-7. Pre nekoliko godina sam pisala knjigu Ključar varoškog bioskopa, gde su savremena deca, savremene priče. Ja se ipak mentalno vraćam u ovo dvorište. Ovde je i moje školsko dvorište. Ja vidim tu jablanove kojih više nema. Negde u moje svesti, u sećanju, ja se tu tučem za vreme velikih odmora, zbog čega moja uspaničena učiteljica pozove moju majku da kaže da ja nisam dobro prihvatila svoj pol i da možda ne bi bilo loše da ona mene odvede kod nekog psihologa, jer se ja tučem sa muškarcima tu ispod tih jablanova i to jednog posebno sam tuk, on mene tukla, ja njega, sve u redu. Na to moja majka pita je li ima još nekih problema učiteljice, a učiteljica kaže nema nikakvih drugih nego ona ne skače lastiš, jer u to vreme sve devojčice skaču lastiš. I sad ja kad sedem sada pišem priču, znači tu nekako kad dođe ta navala, recimo što kažu inspiracija, muze ili reči, šta znam, sećanja, ja se vratim u moja sećanja, a pišem priču za savremenu decu.
I, recimo, tok priče ide savremenije, a ja ipak tu uplićem moju emociju. Ja uplićem tu, pišemo o devojčici koja se tuče s dečacima, znači pišemo o sebi. Ja sam pisac priča. Imam najviše knjiga, to su zapravo priče. I najpoznatija moja knjiga koju deca jako vole jeste, ja se zovem Jelena Šuman. To je jedna devojčica koja sa svojim drugarom, svojim društvom sedi lapi ispred zgrade i pričaju o svemu. To što pričaju o svemu zapravo je neki nagon za duhovnošću koju oni prorađuju onako jedući semenke i razmatrajući sve razne moguće i nemoguće probleme. Ona je dobila Zabavnikovu nagradu. Kad je počelo bombardovanje, javi se meni urednica iz Politike za decu i kaže: da li možeš da uzmeš iste te likove i da pišeš priče kako se događaju? Znači, Jelena i Đole i Kuče idu u ratnu situaciju, možeš li to? Te priče smo nazvali kasnije Brbljivo srce i one su izašle posle bombardovanja. I meni je žao što su tako nekako prošle neprimećene. A bile su mnogo bolje nego sama Jelena Šuman i bile su nekako kvalitetnije zato što su se događale u pravom životu. Ja više nisam imala potrebu da nešto izmišljam šta se događa, jer se događalo i više nego što smo želeli. Tamo iza one okuke nalazila se najlepša plaža na kojoj se kupao ceo Obrenovac. Ta plaža je bila duga, peščana i na njoj se događao čitav jedan život, jer je svi, apsolutno svi su dolazili tu da se kupaju. Na tu plažu su dolazile su zapravo cele porodice. I tu se odvijao jedan ovako buran život, tranzistori su treštali, ljudi su se kupali i negde u daljini se uvek u isto vreme začuo bi se pisak voza. Taj voz je dolazio zapravo do ove dizalice. I ja sam to u romanu Karta za letenje objasnila rečenicom: Obrenovčani su, kad čuju taj pisak voza, znali tačno ko su, šta misle i šta sanjaju. I često se vraćam u taj život. Često kad čujem tu staru muziku, kad se setim te stare mode, svi muškarci su nosili istovetne, recimo kupaće gaće crne sa belom štraftom tu na bedrima. Žene su nosile kupaće kostime iz dva dela, često nisu imale, to je bilo vreme još siromaštvo, neko 60-ti, neka peta, šesta. Neka žena je imala recimo donji deo kupaći kostima, gornji deo gorudnjak. Toga se sećam jer su to neki detalji koje dečije oči jako mnogo pamte. Sećam se muzike. Sećam se jednog Ace koji je udvarao se devojkama na taj način što je nas klince kupio i stavljao u one ogromne gume, potrpa dvoje, troje dece i sad se on tu nešto pokazuje pred tim devojkama, vozi nas na pola Save i uči nas da plivamo. Učenje plivanja je bilo surovo, tako je mene naučio da plivam. Samo odvedete na pola Save, ja sam recimo imala 5-6 godina i samo onu gumu izvadi i sad plivaj, nema tu šta, nema šta dalje. I sećam se kako je voda bila zelena i kako kad se zagnjuriš video si ribice, pesak, sve se videlo kao bila je toliko čista Sava. Putovalo se dosta do te plaže. Nas je vodila moja baba, povede nas 15 dece iz Sokaka, sa sve ona odgovara, pritom ona ne zna da pliva. I pritom nema uopšte pojma u kakvu se opasnost upušta, jer mi ne može da nas pokupi. Kad se nađemo tamo, mi se svi rasturimo i svako pliva nešto za svoj groš, jer ona ne može da nas pokupi. Otprilike to su stvari koje sam stavila u prvi roman. Baš onako preslikan život koji baš je nosio tu atmosferu tog života. I više nikad nisam to uspela. Ja pišem za adolescente. Takvi pisci su retki.
ne samo kod nas, nego u svetu, taj uzrasni period je retko obrađivan i nekako malo ima tih knjiga. Tako da sam pisac koji nema tu nešto mnogo konkurencije. Znači, nisu samo deca, nego i ova naša matora, punoletna, osetljiva deca. Tu je najznačajniji, recimo, ovaj roman, pored Marije Modigliani, Licitacija vetra. To je roman koji sam ja napisala početak bombardovanja. Samo 24. mart radnja se događa u jednom danu. To je taj sudbonosni dan. Kad jednoj devojci prvi sastanak sa nekim dečkom kvari ni manje ni više nego NATO. Ta knjiga je za godinu dana imala 3 izdanja, što je u našoj zemlji ovako, baš onako lep uspeh. I pisana je u slengu, ovom sad najnovijem slengu. Inače, i sleng kao prostor u jeziku se menja. Ono kako smo se mi frajerisali i govorili tamo 75. 6. 7. 8. kad smo bili gimnazijalci i mladi, veze nema sa ovim jezikom kojim sad govore deca. Znači, knjiga, pored svih nekih tamo vrednosti, ima i vrednost fotografije jezika. Kao da u tom trenutku kad je napisana, je uhvatila i fotografisala govor koji se govorio i koji vrlo brzo ide sa scene jer stižu nove reči. Nove reči koje mladi vole da koriste. Tako da je sad već to, posle 10 godina, istorija. Ovo je dolma ili nasip. Godinama se već sporim sa urednicima i lektorima koji mi stalno reč dolma prepravljaju u reč nasip. Meni nasip nije lepa književna reč. Ovo je dolma kilometrima duga, jedno važno mesto, prostor iz kog ja krećem kad pišem. Ovde sam postavila i prave izmišljene likove, imam prava sećanja i izmišljene događaje koje sam stavljala u svoje knjige. Zapravo, ova varoš je opkoljena dolmom. Svudu naokolo je ta dolma ili nasip. To je jedna veštačka tvorevina, ali se nekako uklopilo i mi koji smo odrasli pored toga, nikad nisam ni razmišljala da li je to napravljeno, delovalo mi kao da je od uvek bilo tu. Svaka priča mi je ograničena tom dolmom ili polazi iz te dolme. I to mi je jedno od najdražih mesta kojima i sad volim da idem. Ponekad je dovoljno samo malo prostora, neka obična stvar, recimo kao ovaj čanac ili drvo ili novine, da se priča otkine i da krene. Sećam se da sam 95. jednog jutra u Politici ugledala naslov 25-godišnjica čovekovog spuštanja na mesec. To je bio planetarno veliki događaj i doživljaj svakog od nas, to čovekovo spuštanje na mesec. Ja sam samo spustila tu Politiku i odjednom u glavi mi je već postojao taj roman. To je roman Zvezda Rugalica koji je dobio onu nagradu Neven kao najbolji roman za mlade te godine i taj žiri koji je dodeljivao nagradu pitali su me da li to mesto zaista postoji. Ja sam rekla naravno postoji. Postoji mesto dešavanja romana, ali to mesto nema ga na geografskoj karti. Zapravo ja imam dve knjige priča koje su nekako zaplesale na ivici žanra. Nisu baš samo za decu, a dečije su. Takođe su teme su te dečije. To je priča o langustu, narator je dete i onda odjednom na kraju u zadnjem pasusu jedan bum, narator postaje sredovečan čovek sa odnosom prema tom detetu i da su te priče zbog toga vrlo neobične i vrlo komplikovane, traže čitaoca. To su bile priče kojima nije bila bitna toliko tema koliko je bio bitan prenos emocija. A ja sam tu emociju izvlačila u zadnjem pasusu, prosto sam to prvo intuitivno, a onda sam to i namerno. I sve su počinjale istom rečenicom. Svetlo.
Moje detinjstvo nalazi se u jednoj velikoj kartonskoj kutiji i gura se sa odloženim igračkama u nekom ljupkom kršu preko koga je napadala prašina. Fini talak uspomena. Ponekad mi zatreba svetlo, neko posebno, nežno svetlo, treperavo svetlo iz jedne sasvim određene poznate ruke. A noć je velika, velika kao strah, kao očekivanje, kao briga koja vreba odrasle i samo njih. Moj deda brine zbog nečeg, vidim to. Čujem kako nešto šapuće babi, čujem kako šeta noću po sobi iz koje škripi patos. A vozovi tutnje kroz stanicu, tutnje i pište. Deda ih zna sve u dušu. Odlakne mu kad prođu tačni u svom pravcu, on ih blagosilja i stavlja u svoje molitve. A onda i sam pere garave ruke i briše ih krutim uštirkanim peškirom, pa oblači šinjel za noćno dežurstvo. Pre toga je udrobio hleb u vruću belu čorbu, nakusao se i odlazi u mrak. S fenjerom koji svetli nežno, tajnovito, čudno, kao da nije od svetla poznatog ovom svetu. Tražim fenjer po svetu, onaj snežnim svetlom tuge. Kupujem se vernjački, nije taj. Kupujem s baterijom, nije taj. Kupujem svaki koji liči, nijedan nije. U nekoj kući kod jednog starog gospodina slučajno učini mi se, taj je. Priđem mu i pomirišem ga, tačno. Miriše na zvezde, na voz, na prugu, na belu čorbu, na šinjal, na mog dedu. Poklanjam ti ga, kaže stari gospodin, ti si ga jedina pomirisala, a ljubav miriše. Jedno kvrc u vremenu i ova zgrada izgleda sasvim drugačije. Ona ima starinske prozore i na svakom prozoru saksije sa muškatlama. Zapravo to nisu saksije. Sećam se da su negde bili obični lonci. Kuhinski, oni obavezno sa tufnama i tu su rasle muškatle. To je bila železnička stanica, a ovaj put kojim sad prolazi saobraćaj, tu su bile šine, redovi šina. Stare žene su govorile štacija. Moja baba je govorila štacija. To je stara nemačka reč. Na štaciji su se deca igrala i ja sam zavidela ovoj deci koja ovde bliže žive, jer stalno su je imala tu pred sobom. Igre su bile fascinantne, provlačenje ispod vagona i verovatno za igru žmurke fantastična scenografija. Tu su stalno stajali parkirani neki teretnjaci, a taj čuveni Sarajevac je dolazio iz Beograda, s njim sam putovala, moja prva putovanja su bila tim vozom prema Lajkovcu. I sećam se da su karte bile tvrde, i onaj železničar je dolazio, bušio ih onom mašinicom. To je za mene bila fascinantna stvar kad on ono probuši. Ti kao da si dobio kartu da ideš negde u neki veliki svet. Tu jeste počinjao svet. Sad ta moja baba kad nas decu povede leti u svet, znači u selo, ona da ne bi izgubila voz koji polazi recimo u 8 ujutru, ona dođe u 3:30 ujutru i čekamo tu satima. Se ona strašno plašila da ne izgubi voz. To je bio Ćira, taj parnjak, koji je tako pobedonosno ovuda prolazio i dimio. I ja sam nekako uvek mislila da svet počinje baš tu iza ćoška, kod one žute kuće. Čim se izađe iz grada, tu je nekako počinjao svet. Ma šta to značilo i ma gde to vodilo. Većini ljudi najviše se dopada moja knjiga Marija Modigliani. Čak i nepoznatim ljudima koji preturaju po internetu nekako se vezuju za sam taj naslov Marija Modigliani. I ja svima obično kažem, u toj knjizi ima mnogo istine, u toj knjizi su svi naši ratovi. U toj knjizi je stradanje Beograda, stradanje nas. Istinske suze. I što je najvažnije, živ je lik. Istinita je priča, ta mlada devojka, ona je živa, ona zaista postoji i sve se zaista tako desilo. Ona je zaista napustila Beograd 1994. kad se iz Beograda odlazilo u svet autobusom do Budimpešte. Znači, to je bilo vreme koje već zaboravljamo, kad se iz Beograda u Australiju išlo autobusom i u Kanadu se išlo autobusom, svuda se išlo autobusom, kad je Beograd bio zakatančen grad. I kad su rastanci padali i pljuštali po nama kao da bolujemo od nekog virusa i uglavnom se svi događali
pred crkvom Svetog Marka. Nekako omrzla sam to mesto, svi su odande odlazili. Evo je. Pita mene Ljilja jednom na Nijagari. Šetamo Nijagarom i pričamo o Savi. Obrenovčani su takvi, uvek pričaju o Savi gde god da se nađu i pita ona mene onako... Da li si nekad, kad si bila dete, mislila da ćeš biti nešto posebno? To nisam smela nikog da pitam. Evo, sad tebe pitam u poverenju. Si mislila da ćeš biti nešto posebno? I ja kažem, jesam, ali nisam ni ja smela to nikom da kažem. Kaže, i ja sam mislila da ću biti nešto neobično, neobična osoba. To je otprilike ono da sudbinu, našu ličnu sudbinu, zapisuje dete staro 6 godina. I šta ono odredi da će mu biti sudbina, to mu i bude. Bez obzira da li ćemo se kasnije toga setiti da smo sami sebi ispisali sudbinu, u ovom slučaju Ljilja bude slikar, ja da budem pisac, ali otprilike priča je krenula sa istog mesta, iz tog famoznog sokaka. Ovaj deo se zvao Kocka. Ovaj deo grada se zvao Kocka. Kad nekom kažeš da si sa Kocke, ti nisi objasnio samo mesto, tačnu lokaciju gradsku, nego si objasnio i socijalni milje i čitavu filozofiju života. Jer ova Kocka, ona je bila uglavnom mesto gde su, daleko od centra grada, centra varoši, uglavnom mesto gde su živele radničke porodice, neki doseljenici, neki ljudi koji su polagali u svoju decu sa snom da im deca budu školovana. Ovaj sokak, ovo više nije zapravo sokak, ovo je jedna mala ulica, ali je ćor sokak, je bio prekriven finom prašinom. Ja sam odrasla u njemu i tačno znam kako izgleda taj osjećaj bosom nogom u prašinu, još uvek ga pamtim kao najfiniji talk. Sokak je počinjao s jednom starom bakom, i završavao se sa mojom babom. Moja baba je čuvala u donjem delu sokaka čopor dece, a ova ovde je pazila da nas ne ubije saobraćaj, koji u tim godinama praktično nije ni postojao. Sećam se igre da mi zapisujemo registarske tablice automobila. Sećam se kako sedim ovde i čekam strpljivo da naiđe neka limuzina. I to čekanje bude po sat, sat i po, možda nekad i dva, da bi nešto naišlo. To je dinamika tog života. Tu je bila neka kajsija koju smo krali i jedna antologijska pesma moja koja je ušla u sve antologije počinje sa ispred stare tri topole, skupljala se banda naša, Jela, Vlada, ja i Kole i naravno onaj Saša. Svaka knjiga ima svoju sudbinu. To sam shvatila po mojim vlastitim knjigama, da prosto to je nezavisno od nas kako nekako prođu. A onda recimo odem u neko selo, u neku zabit na granici Rumunije i ugledam svoju knjigu, lepo iščitanu, otkud sad ona ovde i to je tako. Imaju i čudne puteve te naše knjige. To kao da smo mi nešto rasprostrali svoju emociju, svoju pamet na razne strane sveta i onda sretneš tamo negde svoju knjigu na nekom brdu i onda ti nekako bude lepo. Ponekad na tim susretima sa decom bude mi jako teško, bude dece mnogo, budu nezainteresovana, teško je naći kopču, održati red, pričati, biti zanimljiv. Ponekad sam jako umorna i pitam se zbog čega ovo. Pisac mora i to da radi između ostalog. I onda odjednom ugledam dete koje raširenim očiju prati i ne diše. Uvek je to jedno dete. I to me odmah smiri i vrati mi tu radost i vrati mi taj entuzijazam, jer je zapravo to i posao za jednog. Uvek pišemo za jednog čitaoca, za jedno dete, za jednu pamet, za jedno srce. Znači svaki pisac mora da računa na jedno. I radost se vraća od jednog.